funny now. Sačekajte samo za trenutak da podelim svima, da kažem koja je molba. S obzirom da ste došli iz tri različita grada i da imamo zaječarce. S obzirom da nam je za rad potrebno opuštanje, znači da ne mislite na ništa drugo, da ne mislite na kuću, na probleme koje imate, dajem vam predlog da one brige koje imate i sa kojima ste došli, zapišete na papir, zalepite, date meni, ja to umotam u selotejp i čuvat ćemo 7 dana, 6 dana. Pa kad pođete kući, ko hoće može da ju uzme, ako ne možemo to odmah da bacimo. Znači, te brige koje imate, zapišite koje su brige, šta vas to muči, zalepite i o tome 6 dana ne razmišljate. Ali pišemo ime neke. Na koverti, sa spoljašnje strane, možeš da napišeš svoje ime i prezime, ako želiš. Pa ne mogu se. Dobro. Znači, zapišite ko hoće, ako je briga intimne prirode. Evo ovako. Nema marke, zalepi. I ovde možeš da staviš samo svoje ime i prezime. Ja ću to da skupim, dogovorit ćemo se zadnjeg dana da li svako hoće svoju kovertu ili neće. Evo, učite još neko? Ne. Vezujemo selo tejpom. I zadnjeg dana, znači u četvrtak, ako hoćete, možemo sve to da bacimo, ako ne, otvaramo i svako uzima svoj koverak. Dogovorimo. Znači, koja briga? Ko je svoju brigu napisao? Mislim, ko je onaj što piše elaborat? Ja. Dobro. To ćemo da uradimo da svi vide. Ulepit ćemo ga da niko živ ne može da to otvori, da čita. I ako neko uzme noću, ili ti koji smo pasmanjali, da vam da su noći, ide. Sad ćemo. Da su i sele. Može se. Ko je spomenuo 7 dana? Gde? Kopona. Ko je svoju brigu konvertirao?
Nema već, dobro, nema već. Napiši kome šalješ. Šalice. Gotovo. Može. Ime, ko da nam čuva brige do četvrtka? Ja. Evo ja ću. Tetka. Mama, tetka. Per, ostaju kod mene. I u četvrtak se javljate za brige. Vesna, izvoli. Dobro, pošto smo sve brige zapečatili, kovertirali, tako je, onda idemo dalje. Mi se uglavnom znamo, neki se znaju, neki se ne znaju. Ja predlažem ovako, da svako od vas kaže svoje ime, odakle dolazi, nešto karakteristično za sebe, kako bi se malo bliže upoznali, zbližili i mogli dalje da radimo. Jer može? A ja ću da krenem prva. Ovo će onda, ne, rekli ne, ne, sa moje leve strane, pa će krug ovako da ide. Jer može? Slažete? Evo ovako, ja se zovem Vesna Nikolić, radim u opštinskoj organizaciji Crvenog Krsta Zaječar. Inače ovde na kampu bit ću instruktor realističkog prikaza, povrede i oboljenja. Družit ću se sa vama, imam 25 godina. Ja mislim da je to dovoljno. Rekli smo ne godine. A ne godine. Dobro, nećemo godine. Nećemo godine. To ćemo važiti, dogovoreno. Idemo dalje. Ja sam Aziz Mirjana, imam 17 godina. To dobro. Idem u medicinsku školu, treća godina. Na kampu sam preslužba. Obraćam se sve. Da, sve što mi bude trebalo. Šta radiš? Šta radiš? Pa, da, zapisivaću vaše bisere koji će posle i praviti u biltenu u kome će da se nalaze vaši biseri i fotografije u toku vašeg rada. Dobro, idemo dalje. Ja sam Nedeljković Tina, dolazim iz Leposavića, imam 17 godina, idem u ekonomskoj školi. Jesi prvi put ovako na nekom kampu? Prvi put. I nećemo sada ti pitamo za tvoj trenutni doživljaj ovoga, nego ćemo to dostaviti malo kasnije. Da, dobro. Kaži mi se da sad još nekad učestvovala u radu Crvenog krsta? Nisi. Dobro, idemo dalje. Tako, ja sam Marina Nedeljković, takođe iz Leposavića, u ekonomsku školu. Ja sam Njavija, možem malo glasiti, na primjer, mi ovde vaši nema. Sve da ponovim. Da. Ako, Nedeljković Marina iz Leposavića, idem u ekonomsku školu druga godina. Dobro. Dobro, isto važi za tebe, da nisam bila na ovakvim kampovima. Dobro, idemo dalje. Milošević Tanja, iz Žagubice. Prvi sam raz ekonomske škole u Žagubici. Imam 15 godina. Što ti, Marina, očekuješ od ovog kampa? Tanja, izvini. Dobro druženje. Kako ti se sviđa ovaj početak? Pa, početak je super. Super je. Dobro. Ajde, dalje. Ja sam Tanja Ćmajata, rodim se od Alka Dragovića. Idem u ekonomsku školu, prvi sam razred. Imam 15 godina. Ne. Ajde, sad ćemo pozvati mami tata ka tebe. Ne, ćemo pozvati se. Hoće. Dobro, šalila sam se. Ajmo dalje. Ignjatović Igor, Žagubice. Ekonomska škola, druga godina, 16 godina. Samo? Samo. Dobro. Još nešto nam kažeš? Ništa više. Zovem se Mijalković Marija i Žagubica sam prve godine ekonomske škole. To je to. Dobro, da ovdje malo imate brata, sestru, šta volite, nekako karakteristično, volite da gledate, da slušate muziku. Sport. Kako su malo po šablonu? Ja sam taj džak. Ja sam iz Marina i Žagubic, isto ekonomski tehničar, prva godina. Imam stariju sestru, dve godine stariju mene. Nije kao drugica, a? Nije.